Zadnjim aneksom ugovora izgradnja zatvorenog bazena u Pirotu iznosi 394 miliona dinara. Prema rečima Leke Korićanca, tehničkog direktora Puteva Užice, preduzeće koje je izvođač radova, zbog finansijskih problema rok za završetak radova će biti produžen za 3 meseca. Do sada je urađeno 90% predviđenih radova. Mogu da kažem da su svi grubi radovi građevinski izvedeni i dobar deo finalnih radova građevinskih unutra, da kažem šminke, ali tih 10% nije ni mali posao i računamo da ćemo to završiti za nekih 3 meseca, iako je rok 30. jun ili 31. jun, ne znam tačno to. Smatram da ćemo dobiti produžetak roka. Neka naša gruba priča i dogovor pre ovog sastanka sa vama je neki, verovatno, 1. septembar. Prema rečima direktora Direkcije za izgradnju grada Branislava Kostića, država se obavezala da će izmiriti svoje finansijske obaveze za nastavak izgradnje bazena. Očekujem da sva sredstva koja budu potrebna za realizaciju ovog projekta i dođu u Pirot. Mi na kraju krajeva imamo ugovor sa državom gde se ona obavezala da će polovinu sredstava dati, polovinu sredstava naših mi dajemo, tako da ne očekujem nikakvih problema. Direkcija je planirala nekih 16 miliona dinara za prvu fazu uređenja prostora oko bazena. To su parking mesta, zelene površine, behaton ploče, rasveta i glavni pristup bazenu, tako da očekujemo da to u narednih mesec dana krenemo i da do kraja roka koji je Putevi Užice rekao, čuli ste, septembar mesec, potpuno bude završen i prostor oko bazena. Iako je preduzeće Putevi Užice u blokadi, obećavaju da će naći sredstva za nastavak radova. Putevi Užice su bili u blokadi više puta, ne tih 4,5 miliona, gledajući našu firmu, nisu velike pare, obzirom da smo u nekoj situaciji sada, da kažem, nezavidno i mnogo smo posla uradili, nismo to naplatili, imamo, ne pričam sada o tome, imamo probleme koje ćemo mi rešiti i obećavam ćemo završiti bazen. Prema rečima nadležnih, bazen bi trebalo da ima prve kupače do kraja godine.